Znate li kad je policija došla posle poziva, da ako je 28. februara kad me je napao onaj Saša Dinić, jer mu snimam s ulice psa, da ako je 28. februara, da ako je posle mog poziva, sat i po sam ih čekao. Zvao sam ih ukupno posle prvog poziva jedno 10 puta. Sat i po, rekao sam im, ljudi tuča, snimao sam mu s ulice psa, napao me. Napao me čovjek, spašavajte me. Sat i po, namerno. Namerno, sat i po. Pa za tako nešto, to treba isto da proveri sektor unutrašnje kontrole. Koji sektor? S Gašićem na čelu? Da, a 13. aprila kad me napao starac, imate dokaze ovde dokumentovano, pazite. Isto preko sat vremena sam ih čekao od prvog poziva, zvao sam ih isto 5-6 puta, možda i više. A preko sat vremena isto sam ih čekao. To policija? To isto namerno, misleći majde više dok usurite ga ili oni mene ili nekog, ja ne daj Bože, mada ja nisam takav, u samoodbrani je tu svašta moguće. Ovog starca nisam pipnuo, bukvalno. Bukvalno. Ove, kako se zove, mislili su, ajde ubite vi njega i on nek se brani, pa nekog mi povredi da ga hapsimo. Pošto mene bi uhapsili, ne daj Bože, da se neko povredio. U samoodbrani moje, jer su to takvi zločinci svi. Mislim na tužioce, a i ova policija je, ona spakuje, brate. Vidite, znači čekanja kakve su bila. Za tako nešto se dolazi za odmah, znači za 5 minuta. Toliko policija.